U saopštenju Sandžačke demokratske partije stoji da je prosto svima bilo jasno da SDA Sandžaka očajnički pokušava da se uglavi u novu vladu, ne birajući sredstva. Ugljanin je, kako stoji u saopštenju, pokušavao da se na svaki način dodvori SNS-u i Vučiću, molio je i vladu Turske da interveniše, davao izjave, izvinjavao se, nekakve poslovice nespretno citirao i prosto je bilo žalosno vidjeti koliko je spreman da ponizi i sebe i one koji su za njega glasali, stoji u saopštenju SDP-a. U njemu se dalje navodi da sada, kada je sve propalo i kada je postalo izvesno da neće biti deo vlade, zaboravio je svoje izvinjenje zavijeno u nekakve mudrosti o konjima i jezicima. Tek kada je njemu postalo jasno da je izvisio, setio se da demantuje 7 dana staru izjavu. To najbolje govori o njegovom moralu i dostojanstvu, istaknuto je u saopštenju SDP-a. U ovom saopštenju se postavlja pitanje zašto je bio spreman da žrtvuje sve ne bi li bio u novoj vladi, kako sam Ugljanin kaže, fikus, odnosno nebitan faktor. Možda zato što je njegova kancelarija u krugovima vlade nazivana, kako stoji u saopštenju, kancelarijom za pranje novca. Ili možda što neki već pitaju kome to treba motokultivator za par saksi na prozoru lučne zgrade, a plastenik za beton ispred kuće. Jedno je postalo jasno, svima stoji u saopštenju SDP-a i u Novom Pazaru i u Beogradu, Ugljaninu je dovoljno malo da upropasti mnogo. Zbog toga mi u Sandžačkoj demokratskoj partiji, stoji u saopštenju, odgovorno tvrdimo da nismo prepreka Ugljaninovom ulasku u vladu, već je on sam tome doprineo svojim, kako stoji u saopštenju, mahinacijama i lopovlucima koji su konačno privukli pažnju pravosudnih organa. Sada kada se klupko obmotava i kada se ispituju decenijske korupcionaške afere, u saopštenju stoji Ugljanin sebi traži zaštitu i u vladi i u izjavama osvedočenih kriminalaca i prevaranata. Sandžačka demokratska partija se više neće osvrtati na ovakve očajničke poteze. Pred nama je težak i ozbiljan posao koji naprosto ne dozvoljava gubljenje vremena u politikanstvu i demagogiji. Mi ćemo se posvetiti Sandžaku, a Ugljanin neka se posveti pravosuđu, zaključuje se u saopštenju Sandžačke demokratske partije.